nemoj samo da me vataš za noge ili neke da praviš propust. Znači, kule ti se tata ima tu darim. Ne bilo tebe, bilo njega. Kogod da me uvati u trenutku kad ono propas, da me još ovako, a šta ako to ti zadnje bude. A šta ako se sanje ne draže, uvatite za pimpi? A ispod tebe ona ženska. A ti ovako... Na, znači, oh, ja... Ovo ja gopšta! DVD! Idi u kurac. Eno svete. Kurac, ovde mora nešto da iskoče. E, si igrao ti ovu igricu? Ma ne, ali kad vidiš da je nešto dugačko i na kraju vidiš kao naš cilj. Dobro. Znaj da će u tom prostoru između nešto da iskoči. E, probaj da zaraniš, probaj da zaraniš. Probaj zaraniš. Zarani. Ovo je prebačeno! Ma bre, zarani bre, bil me su bre. Smuć bre! Smuć! Stefane, nemoj da se dereš idem. Toliko. Što se dereš idem. Toliko? Voli me kurac, idem. Pevaj, pevaj nešto, brate. Volela to. Sam, volela! Volela sam ja! Čekala sam! I čekala! Došla da mi da! A što to radiš? Što se dereš toliko? Ja, a što se toliko dereš, jel? Ti mene uplašiš više nego igrica. Što se dereš, kaži mi. Ako ne smiješ da igraš, pusti sanje. Čekaj ti, ljudi. A što se dereš, kaži mi samo, što se dereš? Brate, imam temu, jebote. Vesna! Daj bre, čuje se mnogo bre, zatvori sobu. Vesna! Idi donesi vodu jedan bokal, idi. Šta ne čuka više? Stani mi je stao. Ovo ja se lazi sa skrova. Moguće, tiši na pivo. Jebote, ništa se ne vidi. Pali bateriju. Kada si iđe? Čujem. Pali bateriju. Čujem nešto. No pali bateriju bre. E, te peri. I... Čuje se. Pegaj! Pegaj! Pegaj jebem ti mamu! Jebem li ti familiju pičku ja! Pegaj! Jebota me bacila ovako Hulk! Jebem ti mater! Beži majko! Jebem li ti familiju pičku! R2! Aaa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 a
prazno! Jebat ću ti familiju! Kako je ovako, bre? Šta bilo? A kurac će da uzme! Epa, je, ljubim ti kurac! Ljubim ti familiju, jebem ti ja familiju tvoju, a? Šta sad? I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Kuj ti bre kurac bre? Get out! Skloni s rukama. Ibe ga nož. Skloni taj nož. Leave me alone! I deserve this. The fuck are you, Mia? Where the fuck I am? Pa misliš ti misliš? Dođi jebi me! Šta je ovo jebem ti sunce u piču? Jebem ti mamu Stefane! X ti se zvrgati. Nakružiš, gore vadi pištolj. Ma je... I on je ovde. Šta kažu komentar? Ne. Uđe. Ovaj uživa, brad. Da vam šeramo ljudi ekran da vidite buha kako se di. Ono je Bože sačuvaj. On stvarno nema problema u životu. Majke. Gdje je bio, niste ne vidio jebote. Mraku. Beži bre.
Gotovo. Ma berbi bre, da umrem tu sa iglicu. Ajde muđo. Beži bre. Što bi si rekao, gde je? Pa nisam znao. Nisam znao. Ne, nisam znao. Spušta se polako, viče. On ide na noge, dol. Gdje je džojstik jebate kurac? Kaže se pokidao i ja. Nešto čedačic. Poludeli.